šta čitate i koliko često kupujete knjige? Pa onako, najviše čitamo, šta ja znam, u posljednje vreme nešto dječje, možda malo aventurističke, one drama i tako dalje. Da li često kupujete knjige na sajmu? Na sajmu, da. Da li kupujete odmah prvog dana ili malo sačekate? Pa danas smo prvi put, danas je i prvi dan. Došli smo malo da razgledamo i kupit ćemo. Već smo i kupili, možda. Ovim. Da li kupujete više knjiga za vas ili za ovi djecu? Za djecu. Za djecu. Za djecu. Šta očekujete od ovogodišnjeg jubilarnog 20. sajma? Pa iskreno vam kažem, možda sam malo više očekivao da bude više izdavača, ali okej. Okay. Koliko često kupuješ knjige? Pa kupujem knjige jednomesečno i uglavnom čitam horor knjige. Da li najčešće kupuješ knjige na sajmu i da li kupuješ prvog dana ili čekaš malo kasnije? Čekam malo kasnije i na sajmu. Imam domaće autore, Irinu Habijanović, nešto iz pravoslavne literature, a i neke savremene, uglavnom domaće autore. Da li najčešće kupujete knjige na sajmu i da li kupujete knjige prvog dana ili čekate malo kasnije? Pa nema pravila, ali baš volim da dođem na sajam, to mi je tako jedan od važnijih događaja u Pirotu i uvek kupim i više knjiga nego što ih pročitam u toku godine. Da li očekujete nešto posebno od ovogodišnjeg jubilarnog sajma? Pa lepe promocije, nešto ovako lepu atmosferu, uglavnom uvek je lepo kad se dođe ovde i prošeta među ovim raznolikim štandovima. Uglavnom promocija će biti, ali još uvek ne znam tačno po redosledu u kojem će biti.